za brojeve koje počinju na 3, tako da... Aha, da, nisu, ja imam ovaj običan telefon, nisu. Mi bismo zamolili za nešto, pošto proveravamo kolika je voltaža na telefonskim žicama. Dobro. Jako, izuzetno jako dunite više puta u mikrofon, zbog toga što kada dunete, shvatate o čemu se radi. Znači, to je glasan ton koji, i na njemu možemo vrlo lako da čitamo ovaj voltažu. Aha. Izvolite, dunite, molim vas. Da nije neka šala to, ja ne znam. Tamam posle, gospodine. Još jednom, hvala što ste mi oladili jaja.